malo podići ovu loptu ovako. Evo, lepog centra šuta, evo. Tako je. Toti, ne, nema gola, ljudi moji. Izleteo je Sirigu na duplo V. Na duplo V je Sirigu izleteo. Na duplo V. Normalno Ibrahimović udara glavom, tu nema šta. Greška, ljudi moji, sjajna. Sjajna greška. Tako je, Sirigu. Sada se samo branimo, ljudi moji. Mura, evo prilike za njega opet. Mura, sjajno. Da nije bilo uklizavanja, prošao bi. Nema gola, greši. Dalje Toti. Posle. Vidi, bedi me u šutevima na gol, ali moj jedan je bio vredan. Evo prilike za Imbru. Imbra, jebem li ti sunce, ići ćeš napolje mesto Lavecija, lupam, jebem ti neko će da izađe. Bre, ne može tako bre da bude nikad više. Nema dobro, ništa. Luiz, ne! Evo, Toti, brate, 1000 prilika imao, ono stativa, ovo promašaj. Ne znam šta nije rezultati. Nije neka sedmica. Možda živim. Nije, sad crnac. Da. Prekršaj, ljudi moji. I Ibrahimović mi se povredio, ne bude li šutno faul? Ja ne znam, ljudi moji, pocepao me je, ne znam stvarno kako ovo da. Ako mi... Nije smiješno. Gaj, sad ne može niko da mi šutne faul. Verati će mi šuti. Šta, Thiago Silva će mi šutira faul? Cavani. Laveci. Verati mi najbolji za ovaj faul.